Jao, ljuti pas, juri nas, šipe bre. Au, šta evo kolega, kako stoje stvari, teško ćemo se vratiti sa celim pantalonama. Čuti samo da nam ostane ono u pantalonu, inače. Druže, bolje im baci mačku da im zavaramo trag. U, vidi se da ovo teniserska kuca, čim psi vole teniske loptice više nego mačke, a? Ćao. Ćao Breno, baš nam je drago što te vidimo. Spašavaj nas! Uf, dobro je, hvala Breno, a sad da vidimo ono zbog čega smo i došli. Pa pazi, treba da ih prebrojimo, ali kako kad neće da stanu? Ma prestani već jednom da skačeš! Kako misliš da se ćapim kad me stojiš mirno? Ne vredi, ajde Breno, pomozi nam bre. Ovo je prvi pas koji smo uzeli zbog dece, zato što smo volili onako da imamo jednog psa koji je kao iz filmova, onako, znaš, kad mi dolazimo u kuću, on trči da nas onako lepo dočeka. Međutim, pošto on uvek leži kad mi dolazimo i onako samo legno digne glavi, on smo morali da uzmemo i ove ostale da bi imali ovaj, zabavu. Ovo je bugarski ovčar. Jedan ima, jedan je kod Putina, a drugi je kod nas. Onaj beli je Akita, to je japanski opet borbeni pas. Ovo nam je Ajša, ona je mama. Ja nju najviše volim i nju najviše mazim, tako. I naravno imamo još jednog psa, to je njega čerka od Ajše, zove se Dona. Koja voli da skuplja loptice, ona najviše voli da igra sa Stefanom tenis, jel' tako da ne? Jest. I ona skuplja sve loptice ovako. Juh! Juh! I imamo ovog malog. Dođi, Laki! Ovog malog ima koji je najkočoperniji. Laki! On ima problem zato što ne zna da je mali. I on skače i lajla sve i deca više vole životinje to nego... Bilo što da im kupiš, ali je dosta. Znači imamo, sad ćete da vidite koliko. Laki. Bleki. Bleki. Ajša. Akita. Dona. Ajša. I Vili. 6 komada.